Yani insanlar bağlanıklı aldı. Okey. Ja sam kao što vidi tu pijam, ko sam je Texansa kupo, malo sam ležao, malo sam odmašao, trenerka. Evo nejak gdje nema ovi stvari od cara, ne znam šta je ovo, brata, rekao bi čovjek. Aj nebitno. Uzeo sam ovo. Znači, svjetlost je katastrofa, ali hajde nebitno, nećemo o tome. Kao što sam rekao, danas ćemo raditi jedan malo katastrofalniji prank. Zašto mi je trebalo ovo, nevidljiva ta prozirna folija? Uzeo sam nju, uglavnom, ja bi ga, ovim putem hoću da se izvinim Adele za... Što bi Conor McGregor rekao, apsolutno ništa. Objavio sam ti rat, suoči se sa tim i to je to. Ništa ljudi, pokazat ću šta ću rat, uglavnom omotat ću šolju i tako da kad ona bude vršila nužda. Naravno se svi da će biti mala nužda. Joj, ne mogu oca, ne mogu. Ništa, uglavnom, pokazat ću vam sad taj proces, ona treba nekada dođe s posla. Kako mi je frizura fluffy. Ništa, uživajte, lajkajte video, preplatite se i... Znam da je ovo malo na, da idemo van granica normale, šta ja znam, ali jebi ga, brate. Ako želiš da si igra s najjačim, moraš igrat prlja. E, da, samo nisam rekao, kameru je ona postala, znači nisam ja glup Adela, ja nisam glup, ja sam mnogo pametan dečko. Poslala je na centralnu kameru, ono, da zna gdje je, da zna šta je, ako dođe s posla da vidi ako nema kamere, da može očekivati nešto. Ali ja ću kameru vratiti na centralnu, iskoristit ću svoj telefon. A skontuo sam sve kako ću da ne skonta, tako da... Samo još mora skontat fino gdje ću telefon ostaviti u WC-u. Ništa, odo vam pokazati ovo. Viš mi je lak. E, kontuo sam ovdje negdje kameru gurat, brate. Ne vjerujem da će skontat, što bi kontala da je tu kamera, niđe vezuje, brate, ovdje neke stvari. E, sad ću vam pokazati šta je zaupa, brate. E, stani. To. Samo sekundu da donesi. Jebem se luda, jebem se luda. Stani, kako ćemo sad to izgledati? Tako. Ne smijemo da ostavimo neke, brate moj, kako se zove, ove, noža, ne može polovnjaca. Zategnije, nije šansi da se skonta. Mislio sam da će se skonta. Ali nije šansi da se skonta kad se zategni. Dobar. Jao, vrate, znam da će me neki osud, znam da će neki plakat od smija, znam da će i ovi što će me osud, vrate, plakat od smija. A vratno je, ali znaš šta je bitno, vrate? Što ću ja plakat od smija kad ne gledam? Samo još kameru da ne snimu film. Hajde malo ću brzat ovaj dio sad. Da li ste spremni da vidite najjači prank na Balkanu, na djevojce? Da li ste spremni? Najjača fora, brate, što se ovo ne vidi. Adela je rekla da ima neke spremne prankove za mene. Kondaž. A brate, ovdje mi se malo... Ovdje mi se, ne sviđam se od sebe. Ne sviđam se, vidim se, moramo... Jao, ne mogu opet, Adela je upravo zvolila.
krenuo sam. Ajde, da, da, možeš ti ulice sad. Što sam gasio, vada? Bac per, druta moj, dobri! Šta ti je se normalno? Ermine! A? Što nisi po dobri su? Ajde, bak, dobri. Stavi mi vod. Stavi mi vodu za kafu. Dobro. Here. Fuj, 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 Ermine! Ermine! A? Nisi normalan! Što? Pa upišala sam sa... Po nogama sam se sva upišala! Ermine, nije smiješno! Nije smiješno! Prelaziš granice! A vidi baš po nogama. Ermine, ozbiljna sam sad. Dođi da brišeš ovo. Molim te, možeš li... Mogu ja ti da... Da poli. Dobro, možeš u sklontu, dakle god snimaš, želim da ustanem. Hoćeš usklonit? Ozbiljna sam, ljuta sam, iznervirao sam, došla sam s posla. Kao što ste vidjeli, prank je uspio. Možda i bolje da nije uspio, realno, brate, ali nema veze. Adela nije pričala sa mnom, znači dan čitav poslije. Evo i sljedeći dan, kontaž. Na poslu, ovo ono još se ne srećemo, suprotne smo smjene tamo vamo. Tako da jebi ga, brate, ovo radim zbog vas, a vi zbog mene trebali baciti taj like, opalt, subscribe ako želite još ludih prankova. I slobodno, brate, ako imate neki ludi prank gdje me ne bi skontala i koji je malo ono, znaš, na ovaj fazon da joj nešto uradim, da joj nešto sa hranom uradim, neke te stvari, razumijete? Onaj, slobodno pišite u DM, to je to ljudi, hvala vam što ste gledali, nadam se da vam se svidio prank, idemo još jače, idemo još luđe. Ona kaže da ima neke prankove spremne za mene, ali brate već je 2-0, već je 2-0 kad smo počeli taj prank for. Ništa, uživajte u klipovima, pretplatite se, obavezno se pretplatite, to je crveno dugme tu, pretplatite se, pljas, pljas, i lajkajte i komentaršite i to je ono što mene motiviše da snimam za vas. Hvala vam, ostanite nam zdravi, lijep nasmijani i velikog bicepsa, a mi se vidimo u nekom narednom videoklipu. Ćao!